Zovem se Adrijana Mančić, dolazim iz Pirota, imam 29 godina. Pre par meseci sam konačno pronašla svoj put, posao kojim želim da se bavim. Moj san je da otvorim svoj holistički centar kako bih kroz masažu pomogla ljudima. Sada sam polaznica obuka u okviru Mini Novators projekta i članica sam u jednom od srpskih timova. Za dobar biznis neophodno je steći znanje, pa zbog toga učestvujem i pratim obuke kako bih imala potencijal za održavanje sopstvenog biznisa. Zahvaljujući stečenim znanjima na ovom projektu, moj tim je uspešno obavio zadatak i napisao biznis plan kojim sam uspela da apliciram za bespovratna sredstva. Što je jako veliki uspeh za mene jer nemam mogućnosti da obezbedim centar sredstvima za rad i repromaterijalom. Neophodna su velika ulaganja. Jako je važno podići svest ljudima o holističkom pristupu i predstaviti im to na određen način, kao i ukazati im na benefite kroz marketing. Takođe, potrebno je dosta ulaganja u obezbeđivanju samog centra, samim tim i u znanje i u konstantno uvođenje novina na poslu.